Braćo i sestre, pomaže Bog. Ja ću da čitam da im nešto ne zaboravim. Evo, prođe skoro pola godine od našeg poslednjeg okupljanja na ovom mestu, a ništa se promenilo nije. Nijedan zahtev nije usvojen, nijedan ispunjen, nijedan razmotren. Niko nas u štampi i na televiziji nije pomenuo, pohvalio, niti opsovao. Tamo se i dalje vodi teško mudrovanje, da li da damo naše za naše ili naše za ništa. Kako da se najbezbolnije po vlast preda 120.000 naše braće i sestara, našeg roda i krvi, onima koji su ih nekada silovali, ubijali i vadili im organe, a sada ih samo kamenuju, pljačkaju i ponekad im zapale kuću. Kako da se od svakog poniženja novinarskim hokus pokusom napravi mudar državnički potez? Kako da se šarenom lažom, poput nekakve zajednice srpskih opština ili razgraničenja, zamaskira priznanje monstrum države Kosovo? Kako da se iz srca svih Srba u Srbiji iščupa srpska zavetna zemlja koja je krvlju omeđena i razgraničena? Kako da se zaborave obećanja aktuelne vlasti koje su davali, ne bi li uzjahala istu tu vlast? Poništit će potpisivanje ugovora sa Kosovom. Tako im Boga neće se smiriti dok ne vrate Kosovo. A koja se pesma danas peva? Nemamo dece za ratovanje. Nemamo vojske za odbranu zemlje. Hoćemo mir i stabilnost u regionu. A imate decu za prisilnu vakcinaciju, za gledanje gej parade, za oduzimanje od siromašnih roditelja i izo stranim državljanima. Koji nam to mir nudite? Onaj koji je car Lazar odbio. Mirno žanjimo da bi mirno mogli da dajemo Turcima. Mirno žanjimo da bi mirno mogli da nam odvodite decu ako ne poštujemo agende Evropske unije. Mirno žanjimo da bi mogli mirno da postanemo beskućnici. Mirno žanjimo dok nam naseljavate zemlju vojno sposobnim ilegalnim migrantima. Jel to mir i stabilnost, vladajuća kliko? Jel to budućnost u koju verujemo? Ako nas to zemaljsko carstvo čeka, mi bismo radi ono debesko. Za Srbiju, kao teškog bolesnika na umoru, jedini mogući i pravi lek je gorka istina. Tražimo hitno proglašenje okupacije južne srpske pokrajine Kosova i Metohije. Čekamo neka srećnija vremena kada će odluke Ujedinjenih nacija i međunarodno pravo nešto značiti. Nikada, ali nikada, naš prijatelj neće biti onaj koji je bombama rasturio i otrovao ovu zemlju na pravdi Boga i na očigled celog sveta. Ne pristajemo na njihova rešenja i na njihove podrške, jer ako Kosovo nije naše, zašto od nas traže da im ga damo? Ako je njihovo, zašto nam ga otimaju? Ako već mogu da ga otmu, zašto se toliko ustručavaju? Živela Srbija!